Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Dobro. Curica vam je divna. Je li? Šta ima da je gledam? Da vidite kako lepo izgleda. Izgleda koji one prve dvije. A šta njima fali? Ne fali im ništa. A i nisu iste. Rada i Vida su smeđe, a ova ima crne okice. Strašna razlika. A liči na vas. Ujeo mi za prst dok sam ga nosila. Stvarno. Neka vam je živi zdrav, mnogo je ješan. Šta ćete vi ovdje? Jel gotova? Jeste. Kaži mami, papa. Papa, mama. Papa, tata. Izađite, molim vas, odavde nije ulaz dozvoljen dok se bebe hrane. Jel to vaše muško? Muško. A i vidi se. Po čemu se vidi? A koje vam je to po redu? Prvo. Prvo pa muško. Nit plače, nit kenka, a ima i muricu. Vrlo si diskretan. Ti da ćutiš. Vašoj ženi kapa dole, dok ja jedno, ona troje, a istih smo godina. Nije troje, drugarice, no da izvineš su tri. Šta tri? Tri sestre. Pa šta? Ko da žensko dete nije dete, umjesto se radujete, vi grdite ovdje jadnu ženu. Za prvu sam se radovao. Ono nije baš da sam skakao do plafona, ali sam se obradovao koliko sam mogao. Preko druge sam prešao. Ko da ništa nije bilo, jednu ružnu riječ ti nijesam rekao. E, pa si sad navalio da nadoknadiš. Sad ne mogu više, dosta mi je. A i meni je dosta, osjećam da mi raste pritisak. I meni? Ja sam imao nizak, a sad hoće šlog da me strefi. Na ultrazvuku rekli bit će muško. Čak smo mu ime dali, po djedu Vasiliju. I šta sad? Pa je li to tolika drama? Višu dramu drugarice ni Čehov nije izmislio no što su tri sestre. Pa i na lutriji svaka treća dobija, ovo niđe nema! U, nemoj da vičeš, čoveče, izgubit ću mleko zbog tebe, nerviranja. Šta će njemu mlijeko, jadna? Pršute mu daj, kož da glođe odmah! Možeš ti da se smiriš ili ću ja da pozovem sestru? Mogu. Daj mi ga malo. Šta da ti? Malo, da me želja mine. Svašta. Svoje nisi ni pogledao, a tuđe otimaš i ninaš. Si, prestani. Ti si svoje rekla. Molim te. Vidi ga. Kako je glava i klem pao. Isto ko i ja. Ista moja glava juši. Ko da mi je neko osjekao. Pazi da ga ne ispustiš. A šta i ako ga ispustim? Šta će mu biti? Muškarčina je to ja, da moj junačina. To sam vas da želio. Uronja, na tatu.